Kaži te, Dragane, sad kad sam uradio viski. Evo, ovaj viski koji je malo pre proban i ovaj sad zaista su različiti, ne liči na viski. Ovo je sasvim drugačiji i ukus i miris i sve ostalo. Znači, nije držano možda minut, dva u Vasiljevoj ruci i sve je promenilo. I ukus i, kažem, miris i sve ostalo. Iz ove flaše je sipano viski. Gledajte sad kad mislim, ako promenim sad. Gledajte sad viski. Probajte sad malo viski. Sad će na nešto da miriše, ali pogodite vi. Vi kažete. Da li miriše na gorivo malo? Kao da je neki blagi ukus neprimetni nafte, tako? Jeste, bravo, bravo, eto je to. Jel neka to mogli? Jeste, mislim, stvarno da ne poveruje čovjek, ali tako je. Niste mogli da to, koliko nisam imate sad godina u životu? To ali evo, svojim, znači, svojim očima i ukusom sam se uverio da zaista i ukuse i mirise menja prilikom svakog dodira, odnosno i na daljinu kad ovaj šalje misli, on promeni ukus viski. To je to. Niste tako nešto vidjeli u životu? Nisam, zaista nisam, i kažem ponovo da mi je neko pričao, ne bih verovao. Ali evo, sam sam iskusio i ovaj, moram da verujem sam sebi.